Dobrodošli u liniju ritma. Pozdrav svima, počinje još jedna linija ritma. U ovoj emisiji predstavljam vam kompozitora. Neću još reći uvijek kog kompozitora. Bolje da kažem njegove pjesme. Naslove njegovih pjesama kao što su Stanica Podlugovi, Zvao sam je Emili, Ona spava, Ove noći jedna žena, April u Beogradu. Poznati pjevači, poznate pjesme kojima se često vraćamo, stalno ih slušamo, ali vjerovatno većina od vas ne zna ko ih je u stvari napisao. Njegovo ime je Kornelije Bata Kovač. Dolaze i vraćaju se s lastama sunčani i nasmijani dani. Opet je u mojoj duši proljeće, da li si djevojka ili žena. April u Beogradu uzaludno traži usne jedne djevojke što se divno mazi. April u Beogradu miluje joj kosu ispod Savskog mosta, to je možda ona, ali je drugi ljubi. Kornelije, evo najzad nas kod vas. Dobrodošli. Da krenem odmah sa razgovorom, početak vaše karijere vezan je za Subotički festival mladih, negdje startom 60-ih godina, ali tu se niste zaustavili kada je u pitanju muzika, već ste, koliko ste bili zaljubljeni u muziku, otišli čak u Sarajevo, tamo studirali, sarađivali sa Indeksima. Kako je se u stvari Sarajevo tamo prihvatilo tada? Kako ste vi doživjeli Sarajevo i saradnju sa Indeksima, naravno? Pazite, sa 61. sam otišao da studiram muziku na Sarajevskoj akademiji zato što u Beogradu nisam prošao na prijemnom ispitu. Jako su vas profesori hvalili. Pa dobro, sad me hvale, koji su još ostali živi. Ne, otišao sam u Sarajevo i normalno tamo sam primljen, položio sam prijemni ispit i Sarajevo je 61. godine bio jedan otvoreni grad koji je onako jedva čekao da neko dođe sa strane. Ne mislim samo to, ali kad kažem otvoren, znači ljudi su bili srdačni. Ja sam primljen tamo fantastično odmah, već posle 2-3 mjeseca kad sam se pojavio na Igranci u Slozi, gdje sam počeo da sviram. Jedan orkestar me, neko iz orkestra me prepoznao, pa su me ubacili u bend i počeo sam tu da sviram. I tu su me čuli neki ljudi sa Radio Sarajeva i rekli, dečko, spremi šta god hoćeš, dođi da snimaš na radio. Pazi, sa 19 godina, kad ti neko kaže dođi da snimaš, to je kao se sezame otvori se. Mislim, u to vreme, mislim, televizija bila daleko manje gledana i manje aktuelna, radio je bio u stvari mnogo jači i ja sam onda počeo da
spremam neke aranžmane, unapred se jedan trio koji se zvao BKB, trio bas, klavir, bubanj. 63. smo odmah nastupili na Bledskom jazz festivalu kao prvi jazz ansambl iz Bosne i Hercegovine koji se pojavio na nekom jazz festivalu. Sada ne budem da ne bi pogrešno interpretirao stvari, bilo je u Sarajevu, kad sam ja došao, vrlo interesantni stvari, na igranci na koju sam ja uletao da sviram. Kad sam došao i otišao na tu igranku, čuo sam da oni sviraju džez. Pazi, džez 61. godine, na koji su publika je igrala na taj džez. Naravno, to nije bio nikakav avangardni džez. Ali su to bile teme od Ella Fitzgeraldu, Jerry Mulligana, Chet Bakera, standardi, jeste. Pa drugo, u fiskulturnom domu, veliki orkestar. Tako da sam ja, prosto kao mlad čovek ili dečko, kako hoćeš, bio fasciniran uopšte. Mene su strašno primili, imao sam mnogo drugova, do duše. Bila je kružila jedna mala priča, kao došao neki Mađar iz Subotice. Ja sam Mađar po ocu, a po majici sam Srbin. Ali njima se to dopalo, što je to neki Mađar iz Subotice došao i sad to neka tako interesantna pojava. Međutim, pojavom Beatlesa, sad ja sam napravio par orkestara, mi smo svirali tu talijansku muziku, tako neke evergreene, talijansku muziku, po neku englesku stvar. Pojavili se Beatlesi, sve je stalo. Po svim haustorima u Sarajevu su klinci držali po jednu, dve gitare i pevali u haustorima. To znači krenula je ekspanzija te neke mnogo slobodnije muzike za mlade. Kažem slobodnije, to znači Beatlesi su imali u nekim tim prvim kompozicijama da su negde malo vrisnuli onako kao She Loves You, je, pa negde ima neki vrisak i tako. Pa to je oduševljenje, mislim, svi smo bili oduševljeni kako to, eto sad to sme da se radi, nije to zabranjeno. Kao. I Indeksi su se posle nas na igranci u Slozi, pošto su nam dali otkaz i kaže sad će neko drugi da svira. I dođem ja na sledeću igranku kad vidim tri gitare, bas, bubanj i vidim nekog pevača koga sam primetio na košarkaškim utakmicama, mlada Bosna, Bosna, i publika uvek navijala za njega. Pim, pek, pim, pek, pim, pek. I odjedan put dođem na igranku, vidim on peva sa tim sastavom. Kaže, to su Indeksi. To je neka prva postava njihova bila. Svratio sam na jednu probu u Slogu, jer su i oni probali u Slozi. Nešto su radili, znali smo se ovako iz viđenja, jer su oni znali da ja sviram i da sam pre toga imao svoje bendove. Tako. I slušao sam dok su spremali neku stvar i onda sam predložio neku vokalnu liniju, tamo nešto, da. Pa na drugom mestu me opet pitao, a šta misliš ovde? I izađemo iz Sloge, idemo prema Titovoj. I neko od njih, dvojica njih, kaže, jel bi ti svirao s nama? Tako sam ušao u Indekse. I to je moje prvo iskustvo sa tom vrstom benda, znači gitaraškog benda. I to iskustvo mi je naravno služilo posle mnogo u životu. I sa Koni grupom i generalno u principu. To je taj timski rad u nekoj elektronskoj formi, ajde tako kažem. Još se nisam ni bio, život mi je već prijao, kad sam krenuo, a mi će starim drumom, kad ti ližni, ajmo gore, ajmo živo, idemo. Sreća im čudo šta li je, da je Bog do i ranije, aš zove me curica, kaže, zašto ste se onda, ako je tako bilo dobro u Sarajevu, zbog čega ste se ipak vratili u Beograd i onda osnovali Korni grupu?
Pa, ja sam u Indeksima bio jedan od klavijaturista. Znači, posle mene, pre mene su svirali valjda Đorđe Noković ili posle mene, ne znam, pa Enzo Lesić, pa onda ovaj koji je najduže svirao posle sa Indeksima, ne znam kako se zove. Prvi je bio Đorđe Vuzelac, neki Beograđanin koji je bio u Sarajevu u to vreme. Indeksi su imali svoj oformljen muzički karakter. Već kad sam ja ušao ovaj u bend, imali su pre mene hit Pružam ruke, koji se čuo u celoj Jugoslaviji. Ja sam u Indeksima, kako ti kažem, radio kao klavijaturista, iako je to bio timski rad. Naravno, sve grupe tog tipa su bile na bazi timskog rada. Znači, radimo tu i tu stvar, ovakav će ritam, predloži jedan, drugi kaže, a što ne bi bio na basu ovo, ja kažem, ja ću da držim harmonije, slušamo, ako je strana stvar, skinemo, ako je domaće, sami predlažemo i tako dalje. I naravno da je to bilo odlično i muzički i kako godiš, ali ja sam hteo dalje da idem, mislim, u muzici. Tako da tu nisam mogao to da sprovodim, jednostavno su ljudi imali već pre mene par godina svoj stil uigran i jasno označen šta hoće i kako svire. Tako da, a inače, nije samo to. Nisam ja otišao iz Sarajeva zato što sa Indeksima nisam mogao da sprovedem nešto drugo što sam ja hteo, nego moj cilj u životu iz Subotice kad sam otišao iz Vojvodine, kad sam otišao u Sarajevo, pre toga sam ja imao stalno, sam sanjao o tome da u Beogradu živim. Beogradske devojke su najlepše. Beogradski trolejbusi su predivni i tako dalje. I negde posle, ja sam završio akademiju u Sarajevu 64. i ostao sam još 4 godine. Skoro sam se oženio, nisam, na sreću, zbog svih ovih kasnijih događaja. I ove, 68. sam jednostavno lažirao celu stvar, rekao sam svima da idem u Beograd zato što me čeka mesto na televiziji, nisam imao ništa. Ali je bilo potpuno neshvatljivo za sve tamo da ja odem u trenutku kad sam, kako li ti rekao, postavio neke čvrste osnove za neku moju muzičku karijeru iz Sarajeva koja je krenula. Jer sam išao i na Opatijski festival, jedne godine sam imao 3 pesme koje sam i su iz Sarajeva. Pričat ćemo o festivalima. Yes. Znači, po dolasku u Beograd osnovali ste Korni grupu. Kritičari kažu, stil te grupe bio je ukršteni, simfonijski, progresivni rock i džez. Čini mi se možda jedna onako malo teška muzička forma, a u to doba bilo je to prilično hrabro. Obzirom da je to bilo opet neko vrijeme šlagera. Pa čujte, uvek je vreme šlager. Ne zove se to danas šlager, danas se zove pop, jel? Ali šta to znači popularna muzika? Pa, u suštini je to opet šlager, samo sa elektronskim sredstvima i instrumentima i tako dalje. Izvini, sad sam prekrenuo mi se nit, šta si me pitao? Pitao znači, ipak ste bili hrabri kada ste... Da. Pa, znaš kako, kad si mlad i kad ti je puna glava ideja, onda jednostavno ne razmišljaš, jeste komercijalno, nije komercijalno, proći će, neće proći, daj da mi to tako postavimo, da ja to izguram kako mislim, pa ćemo da vidimo šta je. Ipak smo mi bili podložni trenutnim situacijama, to jest tim situacijama u tim godinama, jer smo uz tu neku progresivnu varijantu što smo svirali, ipak morali tu i tamo da izdajemo hitove na singlovima, hitovima pop muzike, koje bi ja tako nazvao, i kojih se ne stidim uopšte, jer to je ravno ovome što danas rade, samo sam u nekom drugom vremenu. Ali, ono što je nas interesovalo kao muzičare i kao mene kao kompozitora, to je bila ona druga strana. To je Put za istok, to je Jedna žena, to je Ni ne tako običan život. To su sve one Prvo svetlo u kući broj 4. To sam preuzeo, te dugačke kompozicije sam preuzeo iz ozbiljne muzike što se tiče forme. Obično su to bile trostavne kompozicije, znači da ima 3 stava. Naravno, to nismo tako zvali jer smo svirali nešto drugo, ali
je po tim nekim delovima moglo da se oseti da se tu događaju u tri dela, nešto se događa u tim kompozicijama. Mi smo prvu godinu dana vežbali svaki dan u Domu omladine ovde u Beogradu i subotom i nedeljom, osim kad smo imali neku malu svirku dogovorenu, onda nismo. I to je bilo onako baš krvavo smo radili, da bi, pošto članovi Korni grupe su došli iz raznih grupa koje nisu se bavile tom muzikom, dvoje iz Elipsi. Elipse su svirale neki soul, Otis Redding, tako te neke stvari su svirali. Ovaj, Borko Kacl, koji je bio gitarista na početku, svirao sa Zlatnim dječacima neke obrade onih klasičnih Labudovo jezero i šta ja znam. Svataš, Seka Kojadinović, jedna devojka koja je pevala, danas je advokat već dugo, ona je isto tako pevala neke Dusty Springfield kompozicije i tako. I sad odjedan put krenemo na neku progresivu koja za njih nije ni džez, ni klasika, nije ni rock, a sve jeste, a nije. Tako da zbog toga smo vežbali toliko. Posle, kažem, prošlo je tu mnogo pevača, ali kasnije kada je i Topis došao, onda smo već vrlo jasno imali jednu odrednicu šta nas u toj kategoriji muzike interesuje. Poslednje godine, postojanja 74. smo snimali album u Milanu za kuću Rekordi. Dva puta po 15 dana smo bili u Milanu, snimali i tamo su nas tretirali kao, u to vreme u Italiji su bili najpoznatiji u tom pravcu koji smo mi radili, Premiata Forneria Marconi, Banco de Muto Soccorso, Area, i kogod je dolazio tamo iz firme, kaže, vi ste taj nivo. Znači, neki evropski nivo. Na našu nesreću, cela stvar posle snimanja nije išla u pravcu kome smo mi očekivali, a to znači da imamo promociju u Italiji, pa da onda firma nas kurne u Evropu i tako dalje. Kako su stvari došli do Italije? Preko običnih veza. Otac Bojana Hreljca, basiste, je imao prijatelja koji je živo u Milanu, industrijalac neki naš, koji je dobio našu ploču, pa je pustio svom prijatelju koji je kompozitor jedan italijanski, Carlo Alberto Rossi, ne verujem da više živ. Ovaj, pa je on rekao, ovi su genijalci i tako dalje, ispričat se ovaj jednu smešnu stvar, ovaj, što kod nas, naravno, to iz, ljudi iz muzičari iz Zezanja koriste kao, kad neko je kaže maestro, kao, ti si maestro, kao, ha, ha, ha. Tamo je taj kompozitor, počeli smo snimamo 7 dana i sve je bilo u redu, snimatelj, tu neki ljudi dolaze da pomažu nešto i tako. 7. dan je došao taj kompozitor i slušao jednu od snimaka što smo pravili i rekao je, maestro Kovač, od tog trenutka su svi se klanjali predavno. Kod njih reći nekome da je maestro, to je počast. I nije kao kod nas. Mislim, mi to kažemo, mene tu danas u ovim u beogradskim prilikama, neko kaže, gde si maestro? Ali to je više kod nas šala, a tamo nije šala. Ne, ovo vas pitam, kako ste došli do Italije? Zato što, recimo, danas čovjek može da zna da pjeva, ne mora, može da svira, ne mora da zna da svira, opet može da se bavi muzikom. Da. A nekada to nije bilo tako. Znači, izdavačke kuće su bukvalno grabile ljude, one prave ljude koji zaista znaju dobro da sviraju, dobro da pjevaju. Pa, da ti kažem, ne bi mi dobili mogućnost da snimamo za Rekordi da neko to tamo nije čuo i procenio šta ti ljudi rade, kako to sviraju, šta rade. Tako da, ovaj, nije to tek tako došlo. Bez ove što sam ja ispričao da je na vezu. Pa nije na vezu, nije nam niko... Da nije bilo dobro, ne bi bilo. Ma, hvala Bogu, možeš ti da imaš vezu kako hoćeš, ali ako onaj krajnji... Krajnja instanca kaže, ma ne, to nije na nivou koji nam treba i jednostavno ne uzmete. Tako da, ovaj, to smo, znači, mi smo malo snimili ovaj, dve long playke, prvu tu koja se zove Korni grupa i Not an Ordinary Life, to je ta italijanska ploča. Posle kad smo se raspali, PGP izdao jednu long playku 41. na tekstu je Branka Ćopića koju smo radili za jednu TV emisiju.
To je sve što se tiče long play i posle su izdali nešto sa nekog. Ipak vaša prva ploča je Kamen temeljac progresivne rok muzike u onoj Jugoslaviji. 74. smo se mi razišli jer sam ja inicirao taj razlaz. Ne, nikakve svađe, ništa nije bilo, jednostavno jedno zasićenje. A drugo, ta promocija u Italiji se nije dogodila. Tu sad postoje razne priče, naš menadžer je nešto zeznuo, odnos se pokvario, mi sami ne znamo zašto. Loš plasman na Euroviziji, jel? Da, 12. mesto, ali mislim to je uopšte smešno bilo ići na Euroviziju. Jer... Kako je Eurovizija nekada izgledala, evo, da nam se pravi pompa oko Eurovizije, barem ovdje kod nas, na prostoru bivše Jugoslavije, uvijek smo bili nešto vezani za tu Euroviziju. Da. Kako je u stvari to tada izgledalo? Pa, možda malo manje sjaja, malo blještavila i tako dalje. Sad je to show biznis u stvari. Više nego onda. Međutim, te godine kad smo bili u Brightonu u Engleskoj na Euroviziji, ABBA je pobedila. Oni su bili od prvog dana ne favoriti kao što se kod nas kaže sve je namešteno. Ne. Kad smo ih videli, kad smo ih čuli, kad smo videli kako su opremljeni, kakav reklamni materijal imaju, to smo svi znali da je to pripremano, da su se oni pripremali za to godinu dana. A nisu kao mi ovde na nekom festivalu pobedili korni grupa, ovo, moja generacija, i automatski kad pobediš na festivalu ti ideš na Euroviziju. Bez priprema, bez ičega. Upravo. Znači, jedna pesma koja govori o mom rođenju 42. godine, iznenada kobne noći te 42. godine, a ovi pevaju u Waterloo, čabaram, lam, dam, dabaram, veselo i show, je li tako? A mi pevamo jednu ozbiljnu pesmu. Često sam dobio od ovih koji prate Euroviziju iz Evrope. Ko ste vi, kako ste se usudili da te godine, 74. svirate takvu kompoziciju, ali mislim, s divljenjem to govore, jer su imali prevod teksta i tako dalje. Pa tako, jednostavno, što je to tako bilo odabrano, mi smo tamo otišli, bili 12. Iznenada kobne noći te 42. godine činilo se kao da će sneg, al stigao je rat i neki vojnik tuđ i strah. Mene majka moja rodi da sanjam o slobodi. U prvoj noći da čujem zveket, da plačem za ruku. Meni je bio nevjerojatan podatak, pjesma Trla Baba Lan, da je tu pjesmu obradila jedna pjevačica, Dalida, čini mi se, pa je onda kasnije tu pjesmu obradilo još nekoliko, 20-ak svjetskih izvođača. Kako ste se u stvari u tom trenutku osjećali, kada imate bukvalno svjetski hit? Pa ne znam, nisam ja toga bio svestan, zato što sam video po tim ugovorima da to je, ne znam, u Engleskoj neka grupa New Society, ne znam, u Nemačkoj opet neka druga ekipa, Blue Smoke ili tako nekako se zvali. E sad ja te snimke nisam uopšte video kad su oni nastupali, razumiješ i gde su nastupali, ali dolazilo u izveštajima tamo. Dalida je bila deveta na top listi. Ne znam, znaš kako, to kad neka od kompozicija prođe tako,
onda si iznenađen. Onako i drago ti je u svakom slučaju. Pa ja se najlepše osjećao kad sam svoj prvi hit koji sam napisao u životu, Četiri mladića idu s Trebevića, 64. godine. Prolazim pored gimnazije na Marijin dvoru u Sarajevu, otvoreni su prozori, proleće, ja idem do svog iznajmljenog stana i kroz otvorene prozore shvatim da ceo razred peva. Četiri mladića idu s Trebevića, prati ih pesma i smeh, tako išu tekst. I onda se zabezem, ukopaš se onako i kažeš, te, čekaj, otkud, kako, šta, moja pesma, jeste moja pesma. Pevaju. Znači, sviđaju se. Šta ja znam, onako. To je moj prvi onako doživljaj, impresija u vezi uspeha neke pesme. Ali i ovo kasnije, znaš, nekako počneš prirodno da prihvataš stvari. Ne, ja nisam od ljudi koji će se, znaš, ono, napraviti salto u vazduhu zato što mi je sad pesma u Evropi se svira. Pa dobro. Koneli, kazali ste u ovom razgovoru da ste vodili, da kažem, dvije paralelne karijere. Da. Znači, ona koja je bila više estradna i ona druga, ta progresivna rock. Učestvovali ste na festivalima Opatija, Vaš Lager sezone, zatim Zagreb Fest. Kakvi su stvari ti festivali tada bili, kako je to izgledalo i muzički, ali kako je izgledalo to vizualno? Tokom 60-ih sam već učestvovao na Opatijskom Zagrebačkom festivalu sa svojim pesmama. Bilo je mnogo više raznolikosti u muzici. Bilo je romantičarski orijentisanih pevača, bilo je moderno orijentisanih pevača, bilo je malo swingerski ili džezerski orijentisanih pevača. Sa indeksima, kad smo nastupili na Opatiji, izvodili smo Jutro će promeniti sve i Ako jednom budeš sama, dve kompozicije. To je jedna, negde počeci pojave grupa na festivalima, ali su nas tretirali i stalno sam imao taj osjećaj, pošto mladi sve više vole tu električarsku muziku, zvali su nas Beatlesi, Čupavci i tako dalje, ne samo nas, nego sve. Pošto mladi sve više vole, daj da pustimo ih i na festival, neki oni tu malo, jel, da je to zadovoljimo i to. I onda tu pesmu kad su izvodili, onda smo mislili da se rasporedimo po sceni, gitaristi u širinu, pevač gore, ja tamo u orkestru za klavijaturom. Nije bilo dozvoljeno. Morali smo svi da, oni su svi morali da stanu na plato na kome je pevač stoje. Ne može tako, ne može. Vi tu morate da stojite. Mislim, ali to je taj odnos bio prema toj muzici, tako da, znači već 60-ih sam imao pesme i konkurencija je uvek bila jaka, u to vreme su bili jaki ovi kompozitori. Nisu to bili hitovi kao danas, na prvu loptu. Uvek su to bile kvalitetne pesme. Kad kažem kvalitetno, imate možda danas i hit pesmu da je kvalitetna, ali po meni retko. Nego su to bile fine, istančane melodijske linije, dobre harmonije, harmonski bogate kompozicije. I opet su pobeđivale, znači opet je i publika je imala drugi ukus, jednostavno. Drugi ukus je bio onda. Nije bilo toliko atakovano na taj najniži prizemni ukus u muzici, ovoj muzici o kojoj pričam. Kornelije, spomenuli ste da su vas zvali Čupavci, jel' tako? Beatlesi, električari, Čupavci. Ja sam pročitao jednu anegdotu vezano baš za to sa taksistom nekim. Šta je to bilo u stvari? Ima li možda neka druga, možda neka još zanimljivija? Ne, pa to je bilo na Beogradskoj železničkoj stanici i ja nikad nisam imao onu hipi kosu do pola ramena, ali sam imao do ovde ovako negde i bradu, crno, sve. Imam baš neke slike iz tog vremena. I dolazim do taksija, otvaram vrate i pitam, jeste slobodni? On kaže, vozit ću te kad se počišaš. Rekao, doviđenja. Šta da radim? Da, jednostavno, znate, to su danas smešne stvari. Danas hodaju kako hoće, ko hoće, niko više ne reaguje. A to je, znate, kad se neka novina pojavi i sad neki
bunt kod nas koji smo to puštali, kao mi smo puštali zato što to ljudi koji se bave muzikom, muzičari su tako izgledali. Mi smo se oblačili kako su se oblačili oni po svetu. I to je smetalo običnom čoveku ovde koji nije hteo da se prilagodi tome ili jednostavno smatrao da je to bez veze, ne znam. Toliko dugih godina uzimanja davanja ostaje posljednji i prvi. Zbog tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al đavo se ne predaje, ti si mi u krvi. Ako te odvedu cigani čergari ili te ukradu strašni haremski čuvari, ako te odvedu ja ću da polu za sve. Po raspadu Korni grupe posvetili ste se autorskom radu, dakle kao kompozitorskom radu. Sarađivali ste sa brojnim pjevačima, ipak najveće ime sa ovih prostora bivše Jugoslavije je Zdravko Čolić. Koliko hitova ste samo za njega napisali? Znate li? Na pamet ne znam, ali pa, pošto sad na koncertima kada on drži, onda ja to čujem, pa znam sigurno da publika i ne zna da su to moje pesme, mnogi ne znaju. Tako da ispričat ću jednu smešnu stvar. Minja Subota, ovaj, voditelj, vozi me negde u Bijeljinu na neki TV program i nekako dođemo u razgovoru dok smo se vozili do Čolića i kaže, vidiš, on to drži se kao dobro, ovo, ono. Kaže, jesi ti radio nešto za njega? Pa rekao, pa ne, ne, samo, jedan put sam samo radio. Pa kaže, šta si? Ja kažem, pevam danju, pevam noću. Tvoje to? Pa rekao, Minja, ti se zezaš ili me stvarno pitaš da li sam radio za njega? Pa ne, kao, ne znam. Ja nabrojim tamo, ne znam, produži dalje, Ruška, Podlugovi, zvao sam je Emili, April u Beogradu, nešto samo, ti možeš sve jedno, ne, samo dok se setim sve. Pa nije valjda, pazi Minja Subota. A da ti ne pričam da obična publika, mislim, naš svet je takav, uzme CD, ne gleda on niko je pisao pesmu, njemu je važno samo pevač. Dobro, nemam ništa protiv. Posle raspada Korni grupe ja sam se ponovo povezao s Čolićem, jer on je u Korni grupi bio jedno kratko vreme i smo mi shvatili onda svi zajedno da on nije pevač za tu vrstu grupe. Ali, pošto sam posle ostao, što kažeš, na autorskom radu, onda sam srećom ili što mi Bog dao mogućnost da mogu pravim i takvu muziku, jednostavno se ponovo s njim povezao i krenuli smo onda da radimo ponovo zajedno, pa smo pobedili na Šlageru sezone, zvao sam je Emili, pa ne znam, na Beogradsku proleću, April u Beogradu. I onda smo krenuli te prve ploče da snimamo, prva je u Zagrebu snimana, u Dubravi, u Jugotonu. Posle toga je Jugoton plaćao snimanje u Londonu, sve te sledeće ploče koje smo tamo radili. To je bio jedan vrlo lep period kad si mogao da radiš u svetu, u Evropi, znači da koristiš dobre muzičare, to je sve to plaćeno, da nemaš problema s tim, ali je bilo vreme kada nijednog dinara nisi dobio zato što si napisao kompoziciju na ruke,
Nisi dobio ništa zato što si svirao, nego si imao ugovor sa Jugotonom, kome orkestar ima 6% od fabričke cene. Koliko se proda, toliko se zaradio. Plus tantijem. Plus tantijem. Naravno, sada to ne funkcioniše uopšte, sada ili pevač, ili ne znam već ko, kogod menadžer, mora da plati sve. I to, da ne pričamo kako. Takođe, interesantno mi je, u stvari, kako kad napišete pjesmu, stvorite jedno muzičko djelo, da li znate da, to, da ta pjesma može biti hit, da je ta pjesma hit? Kako se u stvari to desi? Kako se u stvari desi hit? Ne znam. Osim toliko hitova? Ne znam ja to. Pa nekad se dešavalo, recimo, da napravim pesmu, pa mislim, bit će hit, pa ne bude. A posle napravim pesmu... Naime, kad ja napravim pesmu, dok je pravim, ja onako... Kao da imam osjećaj da će se to možda dopasti ljudima. Zato što je lepo, melodija je dobra, ne znam, tekst je interesantan i tako. Ali nikada ne mogu ni slučajno da predvidim da će, kao što u slučaju Čolića, da nekih 20-ak mojih pesama da se, koje su nastale od kraja 70-ih pa do danas, da se i da danas vrti. To ne mogu, niti sam mogao da predvidim, niti sam predvideo. Kažem, opet zahvaljujem i ocu koji mi je podario talenat preko njega, talenat za muziku, i Bogu koji mi je dao isto tako. To je jednostavno, to se dogodi. Znate, tu čovjek ne može da kaže, ja sam to svojim, naravno i svojim radom, ali ne samo svojim radom, nego jednostavno to ti je magična ona palica, te označi. To se desi samo. To se desi i to je to. Možeš da mi zatvoriš vrata, možeš da me kupiš sa toplim susama. Možeš da me varaš sa svima, svako može tebe da ima. Neću da te ostavim njima, ti si mi takva suđena, ti si mi takva suđena. Spalio bih sve svoje pjesme, radio bih i što se ne smije, prodao bih zvijezde za tvoje poljubce. Možeš da me varaš sa svima, svako može tebe da ima, neću da te ostavim njima. Ti si mi takva suđena, ti si mi takva suđena. Ti možeš sve, ali jedno ne, to nemoj da mi braniš, molim te, da ovu pjesmu ne volim, da te zaboravim i ostavim. Pisali za film, filmsku muziku. Kako u stvari nastaje jedna filmska tema? Da li morate, ne znam, vidite sliku, ako je već snimljen film, pa se radi muzika naknadno, ili kako to ide? Pa ne, ja obično dobijem scenarija, uvek su mi režiseri davali scenariju. Ja scenarija pročitam, ali ništa tu ne shvatam. Mislim, shvatam šta piše, dijalozi, kao, to je soba, ne znam, tu je sto, ovaj kaže to, onaj kaže ono. Dobro, shvatim šta je, u čemu je reč, ali dok ja nemam sliku, ništa tu, ja ne bi mogao napraviti nikakvu muziku. Kad je gotov film i kad sedneš nekada za montažni sto, kako je bilo ranije, sad sedneš, dobiješ na kompjuteru, imaš sliku i sad gledaš. Neko određenje prema celoj stvari moraš da imaš, da stvoriš. Znači, odredio sam se prema toj slici, prema toj priči. Ja sam taj i taj, ne mislim Kornelije Kovač, nego ja kao stvaralac sam s jedne strane, ovo je slika, tamo je drugi stvaralac, treći, glumac, efekti, i sad ti jednostavno svoj odnos stvoriš prema toj priči, prema toj slici, i onda to poslije ide prirodno. To izlazi, isto kao što izlazi dobra pesma ili slučajna pesma i tako dalje.
neke uslovnosti, neka pravila sigurno da postoje, ograničena minutaža, negde mora da bude akcenat, negde ovo, ono. Ali filmsku muziku sam isto tako radio po nekoj svojoj intuiciji. Osećanje slike, arhitekture slike, boja, znači, sve što u stvari vidiš te provocira u jednom određenom pravcu. I ranije dok sam bio mlađi, onda sam se odredio, ali sam menjao to svoje iznutra da bih probao razne varijante. Sad više toga ne, poslednjih 15 godina. Kako sednem i kako krenem da radim, to je to. Uopšte neću da razmišljam da li je to to. Ne, to je to. Jer prvi odnos moj prema tome, kad sednem i pritisnem klavijaturu ili klavir, to sam ja u odnosu na sliku i na film. Znači, zašto bi se proveravao ja samog sebe, da li sam to ja? Ne, ja jesam to. Radili ste u Londonu, zatim u Španiji. Kako su, znači, ta iskustva, inostrana iskustva? Da. Pa Englezi su zatvoreni prema Evropljanima, to je generalna jedna opaska. Ne to što kažu Englezi su hladni, nego jednostavno oni su ostrvo. Oni su odvojeni od Evrope. Ja znam da moju muziku koju sam tamo hteo da plasiram, ja nisam u Engleskoj ništa plasirao za 3 godine. Nijednu kompoziciju. Ostavio sam traga na zapisima, znači na snimanjima koje su bile za ovog, za onog, za Brazilce, za Špance, za u Londonu u koji su svi oni dolazili. Ali Englezi na tu muziku reaguju tako što kažu, a to je za Evropu. Zašto je za Evropu? Muzika je muzika. Ne, ne, to je za Evropu, to bolje probajte tamo. Tako da, u Engleskoj je bilo jako teško. Iako sam ja živeo, nas četvoro, znači moja supruga i dvoje dece smo živeli od ono 3 godine, 3,5. Znači, da nisam mogao da radim, da nisam imao posla, ja bih morao da se vratim. Ja sam ipak bio 3,5 godine. Međutim, greška u koracima je bila utoliko što sam mislio da je dovoljno 3,5 godine da ja steknem, to jest da dođem do mesta koje mi pripada. Ma kakve 3 godine? Bez 10-12 godina, nema ništa. Španiji i Španci su opet nekako po temperamentu, yes, temperamentno slični nam. Jeste, ne, u Španiji su mnogo bliži nama. Vole da piju, da jedu i da pate. Mislim, tako i mi to isto radimo. I u Španiji, naravno, imam nekih, na 30-tak ploča sam prisutan, da li kao aranžer, da li kao klavijaturista. Snimljeno mi je za 5 godina, jedno 8 mojih kompozicija, ne više. I u Španiji je problem naših, kako da kažem, naše muzičke građe. Španci ne vole dugačke melodijske linije, široke. Oni, zbog jezika koji im je takav, traže brze reči. A kod nas to nije, kod nas je i ja ne mogu sve i da hoć. Razumeš? Da, razumeš. Jednostavno, tako da nisam uspeo više od 8 stvari svojih da snimim, ali sam zato, kažem, na nekih 30-tak ploča, kao aranžer, kao klavijaturista. Svirao sam u jednom salsa bendu, to je bilo veliko iskustvo isto. Kao što sam pričao na početku, iskustvo rada sa električarima, sa indeksima na početku, tako je ovo bilo. Salsa muzika koja nije moja muzika. I koju sam samo onako otprilike, jer to je bilo 93. godine, salsa je tek stizala i u Španiju i Evropu. I ja uletim u jedan salsa band gde su svirali 2 iz Paname, 1 s Kube, 1 s Kanarskih ostrova. I tu se ja nađem na nekom brodu na talasima koji ovako hoda. Zašto? Ritam. Nema bubnja velikog, pa ono tu, taf, tu, tu, taf, tu. Nego je... Ali sve ti je ovako. I sad ti stalno imaš utisak da ti nešto nisi u tempu kako treba. Međutim, to tako treba.
Mislim, mnogo tu sitnica, imam ja knjigu, sam izdao ovde, naravno u Crnoj Gori se i ne zna za to. Zove se Tamne dirke, to je upravo moj španski period koji sam opisao, kako sam prošao tamo, kako sam živeo. Pa onako, nije samo dokument, nego malo romansirano, ajde, tako kažem. I kažem, mnogo su nam bliži i možemo da sednemo, da budemo prijatelji, ali ako smo u biznisu, onda to prijateljstvo nije baš tako jednostavno. Biznis menja prijateljstvo u Španiji. Pa i ovdje čini mi se. Čini mi se i ovdje. Jest. Od 96. do 98. godine bili ste umjetnički direktor festivala u Budvi. Čini mi se ono zlatno doba tog festivala. Pa ne znam. Ja znam samo da dok sam bio umjetnički direktor da nije bilo nikakvih beneficija, privilegija nikome. Što u posljednjih godina se vidi mnogo manjkavosti baš u vezi takvih stvari. A drugo što sam smatrao da ta raznolikost u muzici koja treba da bude prisutna na jednom takvom festivalu treba da postoji. Istovremeno su jedne godine pevali i Montenegersi i kako se zove? Zatimo bio je Čobi te godine, čini mi se. Čobi ili Miki Evremović i tako dalje. Upravo zato. Jedan deo publike voli ovo, jedan deo ono. Znači imaš, svi su zainteresovani. Ako je samo ova nova muzika, onda jedan deo publike, šta ovo više popelo mi se na glavu. Naravno, ne baš tako, ali publika tamo na Budvu dolazi da gleda. Šta će se dogodi? Aha, evo ga poznati pevač, bravo, aplauz. Evo ga nepoznata faca. Znači, ne sluša se, gleda se. Ne samo na Budvu, i na Herceg-Novom. Tako da, ja sam se onda trudio da budem, da nema sukoba interesa, nisam dozvolio mojim ćerkama da učestvuju, nisam radio ni jedan aranžman za festival, ja sam samo bio umetnički direktor. Sad možete da vidite da ćerka direktora festivala pobedi, da, ne znam, aranžer radi za one pesme koje će dobiti nagradu ili su dobile nagradu za sve pesme. Nije važno. Možda to tako treba danas. Ja sam se jednostavno trudio da nije mi to bilo važno, nego sam gledao da tu raznolikost ispunim kvalitetnim pesmama. E, sad. Spomenuli ste ćerke. Čini mi se da sve ovo što ste radili u muzičkoj karijeri nije ste, ma ni pola od toga da ste odradili, ali ste ipak uspjeli. Zašto ste uspjeli? Zato što ste i Aleksandru i Kristinu izveli na pravi, bar muzički put. Znaš kako, tu mnogi smatraju da sam ja tu imao velikog udela u tome kako će oni i šta će oni. Evo, ja javno priznajem. Evo, ovoliko sam uradio za njih. Malo sam pomakao prst. Naime, one su počele sa muzičkom školom, naravno, počele su da pevaju uz klavir, njih dve su sele i pevale ceo dan. Ja sam iz druge sobe to osluškivao. Možda nekad da sam viknuo, pazi, što ti sviraš taj akord? To je sve. Moja pokojna supruga, nažalost Spomenka, je naučila prvu godinu muzičke škole, a ona njima pokazivala kako se svira klavir. Ona je naučila da svira klavir, to Bajern, to svi znaju koji su krenuli. Što su jednostavne vežbe, ja nisam seo s njim. Nisam imao vremena. Ja sam, možda najbolji odgovor na to tvoje pitanje, ja sam tipičan workaholic, što znači onaj ko je bolestan od rada. Ali ne, znaš, kad kažeš to, obično čovjekom kaže, ha, mnogo je radio da bi uzeo što više para. Ne, nisam ja samo radio kad su bile u pitanju narudžbe, da posao. Nego jednostavno sam imao osjećaj da svakog dana moram da se bavim muzikom. Odem ujutru u 10 i vratim se u 6, 7, zavisi. Možda i noću se vrati kasno. Znači, stalno u kontaktu s muzikom i to traje i dan danas. Kolijana cigareta među tvojim usnama, da je uvijek
napijam zdaha s tvoje kože jedina. Kolija na naši dani, u dug lanac vezani, svaki prožive do kraja, kao da je poslednji. Se izviju svoj, tvoja suknja pripijena, što je skliznula na pod, dodir kože u tišini, kao mreža pauka, što mi plete zlatne niti oko tvoga kreta. Gdje je danas pop muzika, zabavna muzika na prostoru bivše Jugoslavije? To je prvo. A drugo, šta znači možemo da očekujemo da iz vaše muzičke radionice prvo izađe? Sljedeće. Gdje je danas pop muzika, prati, kažem? Ne znam. Vrlo sam nezainteresovan za današnju produkciju. Osim tu i tamo ponekog, nekoj grupe koju čujem i tako. Ja sam volio recimo Katarinu Veliku. Jako sam ih voleo, ali ne iz početka. Tek sam posle otkrio njihovu vrednost. Van Gogh mi je interesantan tako na neki način. A što se tiče pevača, mislim da su se tu uniformisali svi u službi samo hita koji će da donese veliku prodaju, popularnost i zaradu. Retko se ko osuđuje da se izdvoji iz te kategorije u smislu primarna mi je muzika, pa kud puklo da puklo. To je danas retkost i znači samim time što si se odredio za tako nešto, ti ćeš biti sa strane. I ti ljudi se verovatno vrlo loše osjećaju, ti mladi ili nije važno da su mladi ili stariji, oni se jako loše osjećaju jer osjećaju da su oni sa strane. Da je ovo što je aktuelno i ovo što donosi uspeh i novac, a ovo drugo, bez obzira na kvalitet je sklonjeno u stranu. Tako da, pravo ti kažem, ja se izvukao malo iz toga, svesno, i radim pozorišnu muziku, radim filmsku muziku i od januara meseca sam počeo definitivno da radim svoj musical na bazi priče o Jesenjinovog života i to je u toku, računam da ću do marta iduće godine da završim, sad sam negde pred kraj prvog čina i tokom 2006. smo predvideli ja i moj kolega režiser Jug Radivojević da tražimo sredstva, jer sredstva za taj musical su oko 800.000 evra, to kažem ovako javno, bez obzira šta ko mislio, ali ne za mene 800.000, nego za hor, balet, izvođače, scenu, jer želim da napravimo nezavisnu produkciju. Znači, ne moram da koristim hor nekog pozorišta koji mi se ne sviđa, ne moram da koristim orkestar onaj koji postoji u pozorištu, nego ću na audiciji primiti ljude koji će onda uspeti da izvedu ono što ja imam u ušima onako kako to treba da se izvede. A sad će ko čuje iz pozorišta, kaže, ma on nema veze, mi smo genijalci i tako dalje. Imam svoje mišljenje i borit ću se da to izguram do kraja.
morat ćemo da obradimo evropske fondove kulture, UNESCO, Rusko ministarstvo kulture, na sve ćemo da idemo da ta sredstva obezbedimo, jer samo kratko ti objasnim zašto. Svetski mjuzikli, ceo ansambl je 40 ljudi. Tih 40 ljudi fantastično peva, fantastično glumi i fantastično igra. Kod nas mi moramo da uzmemo posebno hor 20, posebno orkestar 25, posebno balet 15 ili 20 i to čini jednu masu ogromnu koja košta. Ali koja se isplati. Pa, nadamo se. Korneli, onda uskoro očekujemo premijeru. Ja se iskreno nadam. Vama hvala na ovom razgovoru i nadam se da ćemo se češće gledati. Tu smo. Dok, što kažu, čuka bije, dobro je.